Dragi prijatelji, dolazimo u firmu u kojoj gazda ima tremu. Od koga? Od žene. Pa znači da se mnogo vole. To su se zabavili kad su bili mladi. Sad su se uzeli. Koliko imaju dece? Dvoje. Svaka čast. Muško, žensko? Ćerka i sin. Ćerka ima koliko? 12 godina. Zove se? Nikolina. Sin? Mihajlo. 6 godina. 6 godina? Da. A šta bi bilo da si dobio drugu ćerku, Darko? Ništa, isto. Nek su samo živi i zdravi. Da. Dobro. Poštovani prijatelji, ovo ulazi u tu reportažu, a malo da se nasmijemo posle napornog radnog dana. Cerovac bez broja, fantastična, pa ja moram da kažem, eto tako, porodična firma, ako sam ja to dobro rekao, za izrazu namještaja Mini.com. Cerovac bez broja. Darko, šta se radi? Pa izrađujemo namještaj po meri, isključivo po meri, opremanje kancelarija, poslovnih prostora, stanova celih, kuhinja, ormana, znači sve što se radi od... Je li ima posla? Medijapana, ima. Radite malo i za inostranstvo? Radimo za Švedsku i za Francusku. Ti si mlad čovjek, najvjerovatnije si druga ili treća generacija u tvojoj porodici. Odakle odluka da radiš ovaj posao? Pa eto, tako, počeli smo ovde u jednoj firmi, krenuli smo, posle vojske smo krenuli da radimo, posle sam bio još u jednoj firmi u Kragujevcu, osamostalio sam se i tako. Ja se nisi pokajao što si se osamostalio? Ne. Kaži mi, supruga, gde radi? Radi kod nas u porodičnoj firmi. Je li uzmeš po neki put 20% plate ako on ne sluša? Pa po neki put. Ona se zove? Jelena. Evo ćemo, pozdravimo Jelenu preko televizije. Hoćemo. Dobro, pozdravimo Jelenu. Sasvim na kraju da te pitam, Darko, da li ovakva vrsta posla ima budućnosti? Ovakve mini fabrike? Da, tako da. Pa ima ovde kod nas samo za preživljavanje. Da nije izvoz, pa... Ne bi moglo da se opstane, ili tako? Ne bi moglo da se opstane, da. Nabavljati je sirovine, materijal, od koga? Od dobavljača. Ne mora ime, nego da. Dosta dobavljača. Da. Jeste zadovoljni sa njima? Jesu. A kupci sa vama? Jesu. Imate stalne kupce, imate povremene? Imamo stalne, većina. Ko jednom dođe uvek. On ostane, ili tako? Da kupuje kod vas. Da. Ova prelepa kuća, si ti nešto dograđivao, izrađivao? Pa mi smo je radili. Porodično. Porodično. Dobro. Kaži mi ovako, broj telefona na koji je to, neko ko bude video, pa mu se svidi pa dođe. 065-563-5975. Odavde do Topole ima otprilike, od tvoje firme do Topole, koliko ima? 30 km. A do Kragujevca? 10. Znači na 30 km do Topole i na 10 km od Kragujevca firma Mini.com. Mi vam želimo puno zdravlja, puno sreće, mnogo, mnogo rada i truda i malo parica tek toliko da se preživi. Hvala. Poštovani gledalci, bila to firma Mini.com. Nikad se ne znam.